Pozdrav ljudi, evo vam spavno ste u jedin kanal i kao što vidite danas, danas ćemo igrati Clash Royale. Znači, danas ćemo igrati sa mojim bratom, javi se. Bukaši mi. Samo sam rekao se javiš. Znači, igrat ćemo Crown Duel Challenge. Znači, sad će vidjeti o čemu se to radi. Prihvati, evo, prihvatio je. Znači, radi se o tome da mi sami biramo karte koje hoćemo. Izabraću njega, pošto sad ne mogu da pričam. Ne mogu da pričam jer je sad pored mene. Imam jednu legendary. Bravo za tebe. Pošto je odmah pored mene i možda me čuje. Šta pričam. Evo još je tu, hvala Bogu. Šta si mi dao? Dao mi čovek Royal Giant. Uuu, nice. Iskoristit ćemo ovdje freeze. Da stopiramo. Oh, fuck. Martar, ali nema veze. Ajde, Royal Giant će da obavi posao. I kreće na Tower. Dobre. Što je super, stavit ćemo ovdje Goblin Hut. Ule postavlja princa. Sad ćemo da ga iznenadimo sa našom legendary Glog. On se... Popravili su ga u ovom balansu tako da je puno jači. Što je stvarno super. Izem ti minera. To. Ne znam šta je teo s tim da uradi, ali nema veze. Ostavljamo još jednog Royal Gianta da reši stvar. Ovdje ćemo Knighta. Ovdje će kula da padne, to je sigurno. I za malo ljudi, ja, mogu da verujem. Super. I sad će ovo da se desi. Bam, The Log je uništio. Nije, uništio. The Log je uništio. Ne cuj. Omašio se. I pobedit ću. Sigurno ću pobedim. Jeste. Pobeda. Što ste mislili odijete? A nećeš ti moju kulu da uništiš. Džabe ti te lajtik. Pobedio sam. Mislim za 16 sekundi je lajt. Super. E, za malo da izvučamo dve krune, ali nije OS, znači odigrat ćemo tri partije, samo onako bez veze, poslat ću i ja ovu kašinje. Ajmo što čekaj, pošaljamo. Daj da mu doniramo i svi uđite u klan VP Mafija i donirajte što više da... Stefu, Stefu! Dobio klon spell, ne mogu da verujem, e! Oh my god. Ne mogu da verujem. Klon spell! I on gdje ne leži. Da ću poć. Dobra, jedinimo veze, sigurno je dobar taj klon spell. Ček, gdje ne odbaciš? Ja mislim... Govance malo. Je li stvarno? Gledaj ovo. On dobro sa sreće pa je ostala. Sad će da mu napravimo neki push. Ušto, mrzim to. Postavit ćemo ovako, lagano. Dobre, Lumberjack. Znači, njega su promijenili, znači sad udara duplo, mislim, duplo brže. Što je fascinantno. I meni se si. Posebno, pošto ga nemamo, pa zato. I da li će opet biti pobjeda?
Jo, nemo da la... Jo, majko mila. Ah, ušto mi drago. Izvinite, malo sam bolestan. Blago tebi. I očekujte uskoro novu igricu koja se zove Zula Evropa, znači besplatno je na Steamu. Da vam sad ne spojilam šta će bude. Evo sad se instalira ovde. Mislim, ono updateuje se i te gluposti. Jao, jadni tvoji fajspirići. Ono, moj lombrđak. Jao, fajspirići, otiš. Meni. Sad ću malo taktički da odigramo. A nisi znao, Vule, da čim ih jednu udariš, da oni izgube. I balon su takođe malo pojačali, tako da je jači sad. A odmah napadeš drugu kulu, jeli, Vule? Idioti. Sa sreće je na pa drugu. O, lagano. Bacit ćemo još jednom poison. Da si pula. Ne, ja sam full, ne moram ni da ga pogodim. E, I opet. druga kruna, to jest dve krune. Pa sad će Lamborghaka. Aje. Znači, sad može da bude opuštena situacija. Sad ćemo samo ovako bez vese. E, Vule, druga pobjeda, mislim za mene, drugi poraz za tebe, što je super, za Ajde. mene, za tebe nije. Ajde da vidimo koje karte se I svi dobijem. uđite u klan VP Mafija, snima se, znači svi uđite u klan VP Mafija, ajde, Ajde vidimo si koje spreman? karte se dobijem. I sad ovaj posljednji battle. Ima da gleda šta ću ja da dobijem i šta će onda dobije. Ah! Uf, što mi drago. Ne! Fulo sam! Vidiš šta sam ti dao? Šta si mi dao? Jel Za dao onu si mi farmu. rage? O, već Ja možeš. samo imam spelove. E, sad ćemo jednog majnčića. Ojde, majneru mali. A što mi je za skin? O! Koga tu imam? Mene ne. Oh, usam ga čiči rekao. Zaleci se. Samo ga jednom pukni. Pom, bre. To se traži. One. Pu, ode kula, ode kula. Neće vada sad da me povedi. Neće vada sad. Pobedio me, ja, majko mila. Nisam te pobedio. Ne, mislim, uzmem jednu krunu, a to je maltene isto. Što ga, bre, ti biješ? E, sad će ovako lep puš. Pim, tak, tak, Ustavit ćemo reč ovde. Ajde, možeš ti to! To! Dobre, idemo! Gdje je vaš tu post? Pa jo, gde ću drugde? I problem je ova peka. Sad ćemo majnera. A, Može nam nisam se. ti vrlo išao. A ovde će da mu stavimo iznenađenje. Evo i tebi. Ne treba mi više. Za malo. Sad će ti da vidiš šta će ti se desi.
Ne. Ajde, ajde, ajde! Oh my god, oh my god! GG! Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Uvedi me 3 krune. E na kraju 3-2 za mene, normalno. 3-2. 2-1. Šta mi pričamo, ne mogu da verujem. 2-1. I ništa, to je bilo to za ovaj epizodu. Znači, ponovo uđite u klan VP Mafije. Ja nisam lider, bio sam lider. Evo, znači imamo 13 članova i vi ćete možda biti četvrti, znači donacije, evo pogledajte donacije. Znači, solidne su donacije i to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj. Ćao!